kako se osjećaš, da li si uzbuđena, imaš li treme? Jesam, Boga mi, jako uzbuđena i presrećna i jedva čekam da krene, pravo da vam kažem, baš onako jedva čekam i radujem se svemu onome što sam pripremila večeras i da ljudi to čuju i da nekako zajedno podelimo sve ono što je negde moja zamisao za večeras. Najavila si da će i ćerkica da se pojavi sa tobom na vini, da li je ona spremna? Ne, ona ima tu želju, je sad ako bude htela, naravno da može kad god hoće, tako da volela bih zašto da ne, jedino ako se ovaj malo ne uplaši pa onda odustane, ali vidjet ćemo. Jel možemo da očekujemo da zapeva sa tobom? Neće sigurno pevati večeras, ne, ali možda jednog dana, ja bih volela, što da ne. Ema, dođi ovdje. Evo je, pa da. Čekaš, dobroveče. Dobroveče. Tako, ljubavi, nego. Jel da čekaš da mama zapeva? Da. Koja ti njena omiljena pesma? Koja? Na promaj. Na promaj. Volila ti da budeš pevačica jednog dana? Kao mama. Možda, a? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ima vremena, da. Jer ima još više? Ima, pa izvinite. O Bože, svašta. A da li smo spremni za emotivne pesme Šabanove? Kako da ne. Kako da ne, i to je nešto što ovaj, onako, posebno priželjkujem večeras i mislim da će svi biti oduševljeni. Prijatno iznenađeni. I eto, ajde, neću puno da otkrivam o tome. To me već negde dovodi u jedno onako drugačije malo stanje. Emocije preovladaju kada se priča o njemu i o njegovim pesmama, ali sigurno je da će on večeras biti zastupan. Kako si odabrala repertoar za večeras, za koncert? Pa mislim da je to najveći ovaj problem svim pevačima, da to negde se složi, da to sve ima smisla, da idu prvo neke balade, pa gde su narodnjaci, pa gde ćemo ove malo brže. Tako da mislim da je to biće onako iz tri bloka, mislim da sam napravila odličan odabir i verujem da se ljudima dopasti. Ja sam zadovoljna, bit će i oni. Kako si odlučila da baš gosti budu Boki i... Ha, i to znate već, da, da. Pa dobro, naravno, moje drage kolege, Boki, kućni prijatelj i saradnik, toliko godina imamo divan duet, a opet Peđa Medenica, čovjek koga mnogo volim i poštujem, a najviše mi je pesama napisao u karijeri. Tako da, eto, skoro 80% mojih pesama je napisao baš Peđa Medenica i drago mi je što se odazvao mom pozivu da večeras bude i on gost. Ko ćeš biti podrška iz prvog reda? Pa svi su tu. Svi su tu, porodice, tu, familija, tu, rođaci, suprug Ema, prijatelji, kumovi iz inostranstva, svi su došli. Ja kažem, toliko mi je drago što su se svi odazvali i što su nekako našli mogućnost da baš večeras budu ovde sa mnom. Tako da ove i divne poruke su mi svi poslali. I toliko podrške, ljubavi, cveća, sreće, uspeha. Tako da nekako su mi dali onu lepu pozitivnu energiju od ranog jutra. Tako da i hvala i kolegama koje mi su mi pisale divne poruke, hvala divnoj Nedi Ukraden koja je bila onako divne reči uputila, iako nije u mogućnosti da bude večeras, ali kada me okrenula i to što mi je rekla nekako kao da me podigla, ne znam, 3 metra iznad zemlje. Šta je to lepo rekla? Divno je rekla kako treba da se ponašam, kako će to sve biti sjajno, da si neopušteno, kao da si na bilo kom drugom nastupu, pevaj, samo si u lepšoj haljini, a ljudi sede u lepšim foteljama. I to je tako divno rekla. Ja kažem, u pravu ste, bit će onako kao što je na nastupima, veselo, pozitivno, energično, emotivno i zaista hvala joj puno na tome. Hvala vama.